nazad, što crvaš. Ulazi Ante Čogin, Pirut. Prva runda je bila fenomenalna. Dosta tempa, dosta dobri poteza. Pa od početka, kako smo počeli sa mečevima, uvijek je dobar je tempo. Finale je prvenstva, logično da će da bude dosta udaraca, ne štede se borci. Mislim da u stvari pravo finale za red, pravo finale. Da. A to su i solidne nagrade, koje čekaju svakog od njih, a dosta prehrana. Tu prednju ruku spuštenu. Nije baš. Ali neko tako reaguje. Recimo, imalo je boksera, ako mu se podigne ta prednja ruka, gotovo. Ne može da daje. Ništa ne bi ovdje. Ističe i drugi minut, druge runde, odlična borba i mislim da su borbe sve do večeras bile dobre. Sve je bukvalno, da. Ovo je 63 po kilogramu. Treći minut, druge runde. Da su malo zastali. I sada jedna dobra akcija, ovo za zarca. Dobre skilaže i dobar napad, da. Da. Ne posustaje ni jedan drugi. Ne. Fenomenalna boja. Продолжение следует...